Fudbaleri Radničkog nisu imali sreće prilikom žrebanja koje je bilo poludirigovano. Izvukli su najjačeg mogućeg protivnika, ekipu Čukaričkog. U taboru superligaša sa Čajera ističu da ukoliko se želi do trofeja, mora da se pobeđuje. Čukarički je dosta neugodan protivnik, pogotovo kod njih na brdu. Eto, ako neka olakšavajuća okolnost, to je možda što se igra bez publike, pa možda neće biti baš tolike velike razlike kao što inače. Dosta su neugodan naš rival. Mi smo tradicionalno dobri na brdu. Na zadnju utakmicu smo izgubili 1-0 minimalnim rezultatom. Imamo šanse, borit ćemo se, pa vidjet ćemo da ćemo uspjeti da njih prođemo. Do duela na Banovom brdu ima još vremena. Najbitnije je da je ekipa okupljena i da se već izvesno vreme radi izuzetno ozbiljno. Trener Batak sa prvotimcima već radi na taktici, a od izuzetne važnosti jeste činjenica da je većina fudbalera na pripreme stigla u prilično dobrom psihofizičkom stanju. Evo, već su igrači ušli u neki ritam sa trenerom Radoslavom Batakom. Prvo su počeli da treniramo grupno, kao što su i naložili nadležni organi. Sada smo već se priključili polako nekoj normali i svi zajedno su počeli da treniraju. Danas nam je se vratio i Bojan Letić koji je bio u Bosni, tako da smo sada se i definitivno svi na okupu. Tako da, eto, vidjet ćemo sada 30. počinje prvenstvo, ostalo su ta 4 kola da se odigraju do kraja, kup, i da vidimo gde ćemo i kako ćemo završiti. Prioritet će biti takmičenje u kupu. Zbog kratkog vremena za pripreme i uigravanje neće biti favorita. Nema se puno vremena, ovo je improvizacija svega, ali nadam se da ćemo uspjeti koliko toliko da se podignemo na neki nivo na kom smo i stali. Tako da nije sve, sve je otvoreno, imamo šanse, imamo dobar tim, Čukarički isto stvarno ima izuzetan tim koji igra već duže vreme zajedno. Biće neugodan rival svakako, ali nadamo se da ćemo proći. Da podsjetimo, Radnički se zalagao da se odigra kompletno prvenstvo kako bi bio u prilici da se i preko ligaškog takmičenja domogne Evrope. Ovako je kup jedina opcija, da se osvoji trofej ili makar stigne do finala sa šampionom. Za ovu fazu, pošto mi u prvenstvu nemamo neke šanse da se domognemo evropskog takmičenja, sigurno ćemo se opredeliti malo i na kombinovati tim da damo nekim mlađima šansu da vidimo na kom su nivou, da bi samim tim malo iskristalisali situaciju za sledeće prvenstvo. Je nama je sada glavni cilj u stvari sledeće prvenstvo pored kupa, da ne pominjem kupu kome imamo šansi, da napravimo neki kostur za sledeću sezonu, da vidimo tih mladih koliko možemo na njih da računamo i šta nam otprilike treba da nadomestimo neke pozicije koje će biti upražnjene, jer nekim igračima ističe ugovor i pa tako da će sigurno biti upražnjenih mesta, i da vidimo, porazgovarat ćemo sa trenerom Radoslavom Batakom, već smo i pričali na tu temu, ali definitivno ćemo kroz ove utakmice videti šta nam to tačno treba, na kojim pozicijama, da bi za sledeću sezonu imali izborili neki visok plasman, jer cilj će sigurno biti kao i prošle sezone da se domognemo evropskog takmičenja. Paralelno sa završetkom, ove već se kuju planovi i za narednu sezonu. Možda dve nedelje nekog odmora, mislim, trebalo bi biti sigurno tako da se igrači malo odmore od ovog sada prestojećeg takmičenja i da napune baterije za novu sezonu, koje se nadam da ćemo opravdati očekivanja i da zaboravimo ovu sezonu gde smo trenutno na 6. poziciji i ne možemo se domognemo Evropu preko lige. Tako da nadam se da će biti neki odmor, kažem, dve nedelje i onda paklen rad. Ali idemo korak po korak, najpre da stignemo do polufinala kupa. Daj Bože da se to ostvari, imamo šanse, kao što sam već i napomenuo, pa šta nam Bog da. Superligaši u Srbiji kreću 30. maja, a ono što jeste pozitivno svakako je izuzetno pripremljen teren na Čajru. Prava je šteta što će do kraja ove sezone biti odigrano svega par utakmica, a još veća je šteta što neće biti ni navijača. Upravni odbor Rukometnog saveza Srbije doneo je odluku o poništenju takmičarske sezone. U rukometnom klubu Naisa podržavaju ovakvu odluku jer smatraju da nema uslova za skori nastavak sezone. Rukometašice Naise u trenutku prekida šampionata nalazile su se na trećem mestu i realno je bilo teško da stignu do šampionske titule.
Doduše, poništena sezona je pokazala da Neisa raste, pa je tako posle više godina savladana ekipa aktuelnog šampiona Jagodine. Ženska Superliga u narednoj sezoni biće proširena na 12 klubova. Ono što jeste dobro je da će nacionalni kup biti priveden kraju. Neisa će tako ipak moći do trofeja u godini u kojoj prvenstvenih rezultata neće biti. Finalni turniri Kupa Srbije biće odigrani krajem avgusta, nedelju dana pre početka naredne takmičarske sezone. Da podsjetimo, Neisa će se u polufinalu sastati sa ekipom Bora, dok drugi polufinalni par čine Jagodina i Bekament. Neisa je u takmičarskoj 2019-2020. Godini stigla i do polufinala Challenge Kupa i trebalo je da se na Final Fouru u polufinalu sastane sa Lokomotivom iz Zagreba, ali je finalni turnir zbog koronavirusa otkazan. Krenuli su i košarkaši Konstantina, doduše mlađe kategorije. Za sada se radi na otvorenom. Sve kategorije su krenule lagano da trče po parku i da treniraju. Što se tiče prve ekipe, oni još uvijek nisu krenuli, očekamo za neki 15. dana, očekamo direktora kluba da se vrati, pa da se oni organizuju i da krenu. Ima neke novine, vjerovatno ostajemo u tu drugu srpsku ligu, znači ove godine nema ispadanja, bit će podeljena na dve lige po 10 klubova i mislim da je to dobra stvar i da je to, zahvaljujući ovoj koroni i ovoj pošasti, eto, mi smo imali tu sreću da ostanemo u tu drugu ligu. Prvi tim Konstantina ostaje u drugoj srpskoj ligi. Prioritet ovog niškog košarkaškog kluba je kvalitetan rad sa mlađim kategorijama i regrutovanje mladih košarkaša za prvi tim. Ja mislim da ćemo još jedno 10 dana raditi na otvorenom, pa ćemo polako da ulazimo u sale, spremamo, imamo tu i juniore i kadete, znači sljedeće bit će kvalifikacije za jedinstvene lige, pravit ćemo selekcije, vidjet ćemo da li može nešto se dovede sa strane, svaki godin je sve teže i teže, sve manje je dece zainteresovano za sport, ali vidjet ćemo, trudimo se pa ćemo da vidimo. Što se tiče isto mlađe kategorije, mi smo baš tu podigli na malo viši nivo, imamo 9 trenera, 9 selekcija, svako je pokriven sa licencom, radimo svi, svaku svoju selekciju, svi smo u salama, mislim svako ima uslove odlične i nadamo se i cilj nam je da iz tih mlađih kategorija barem jedan deo sutra bude u prvoj ekipi, da to bude kostur, da bi olakšali i našoj prvoj ekipi. Koronavirus u pogledu rezultata nije naštetio niškoj košarci jer klubovi iz Niša u seniorskoj konkurenciji nisu bili ni blizu eventualnom napretku i prelasku u viši rang takmičenja. Sa druge strane, u mlađim kategorijama se postižu solidni rezultati uz nesporan talenat. Za sada, taj talenat ne reflektuje se na eventualne uspehe u seniorskoj konkurenciji. Kickboks klub Niš, najuspešniji srpski kickboks klub. Treninzi na Bulevaru Nemanjića. Proverite zašto smo najbolji. Niš će biti u prilici da ponovo na delu vidi najbolje srpske tenisere. U Teniskoj akademiji Živković potvrđuju najavu da će Novak Đoković i ostali ATP profesionalci iz bivših jugoslovenskih republika organizovati seriju turnira. Sa Teniskim savezom Srbije i podrškom Novaka Đokovića biće organizovano 6, da kažem, profesionalnih turnira za profesionalce koji su trenutno u Srbiji, jer su svi međunarodni turniri otkazani. Tako da će se igrati za nagradni fond i to nadam se da će jedan od tih turnira, mislim, rečeno mi je da će u drugoj nedelji juna će se održati ovde u Nišu. Učestvovaće svi profesionalci koji se bave profesionalnim tenisom iz naše zemlje, a možda iz regiona ako to bude njima dopušteno bilo da uđu u zemlju. Biće to prilika da Nišlije ponovo gledaju vrhunski tenis. Doduše, u mlađim kategorijama vrhunskih tenisera ima i u samom klubu. Oni su u skladu sa preporukama Ministarstva omladine i sporta i Teniskog saveza Srbije krenuli sa treninzima. Posle dvomesečne pauze krenuli smo pre nedelju dana sa trenažnim procesom i sa otvorenim terenima na polju, tako da evo, uveliko radimo. Teniska akademija Živković prepoznatljiva je po radu sa mladima, ali i po kampovima i organizaciji vrhunskih turnira. Neki od njih odloženi su za par meseci. Dva meseca je bilo pauze. Što se tiče turnira, takmičenja, svi turniri međunarodni su otkazani i nacionalni, međutim, od ITF-a smo dobili
neke nove datume za organizaciju tih turnira, a od Nacionalnog saveza Srbije očekujemo do kraja nedelje novi kalendar takmičenja sada u nekom narednom periodu. Tereni Teniske akademije Živković su oživjeli i ima dovoljno prostora i za takmičare i za rekreativce. Svi su bili željni da tereni krenu, mislim da sport krene u Srbiji, tako da su trenutno tereni puni i da svi jedva čekaju da igraju. Tenis je beskontaktni sport i jedan je od najbezbednijih u ovom trenutku. Da nije tako, ne bi ni bio prvi sport koji se vratio na terene, ali i u svakodnevni život. Sa radom su zvanično krenuli atletičari Niškog železničara. Atletičari su uspevali da koliko toliko održe formu. Individualno se radilo onoliko koliko su mogućnosti dozvoljavale. Koliko je moglo se raditi po završetku vanredne situacije. Sad evo i sportisti i atletičari svi pokušavaju da se vrate koliko toliko na neke stare staze, ali to je malo sad teže jer evo, i sportovi dosta, većina njih se završavaju. Nama kao atletici, kao individualnom sportu, tek sada su trebali su da krenu takmičenja, pa su odložilo, vidit ćemo i mi kada će zvanično da budu na takmičenju. Niko ne zna šta se dešava, ali evo, da kažemo, krenuli smo sa radom. U ovom klubu posebno su ponosni na rad sa mlađim kategorijama. U toku je upis novih članova. Pored vrhunskih sportista koji znači dolaze kod nas u klubu da treniraju, radimo i sa mlađim kategorijama. Trenutno, pošto su oni bili najviše oštećeni za vreme vanrednog stanja, i trenutno evo krenuli smo ponovno upis novih članova u klubu, tako da svi koji žele mogu da se jave na Facebook stranici, na Instagram stranici Atletski klub Železničar. Utorak, petak i subota od 15:30 je za te mlađe kategorije do 5. razreda. Upis i treninzi su tada, tako da mogu svi koji žele da dođu da probaju dva treninga, da vide da li im sviđa sport i društvo, pa tek onda da se upišu u klub. Poziv od 5-6 godina, dece 5-6 godina pa nadalje. Znači to su neki uzrast koji je najpotrebnije to. Znači trenutno individualni sport kao što je plivanje, atletika, gimnastika su za uzrast od 5-6 godina pa nadalje do nekog 4-5 razreda najbitniji za razvoj dece. Pa kasnije ekipni sportovi idu kao što je fudbal, košarka, odbojka, rukomet i druge. Atletski klub Železničar radi na stadionu Čair, pa iz kluba posebno podvlače da je najbolje da zainteresovani dođu na lice mesta. Kickboks klub Niš i bokserski klub Vitez krenuli su sa treninzima čim je stiglo zeleno svetlo nadležnih. Nekako smo, da kažem, preživjeli, svi su trenili ono sami. Čuli smo s telefonima, pa je neko trčao sam, neko je trenirao kući. Snalazili smo, ono, sportisti ne mogu bez treninga. Tako da niko nije napravio onu čistu pauzu. Svi su koliko toliko održavali treninge, s tim što svi su da čekali da stave opet rukavice. Naravno, dva mjeseca smo bili bez rukavice. Prostorije koje koriste kod pijace na bulevaru zamenili su otvorenim prostorom. Fino je. Neki su imali malu averziju prema otvorenom. Pitali su kada ćemo u salu, ali još nije, da kažem, ne žurimo u salu, tako da i ovdje je prijatno, super je. Pored nišave koristimo tu stepenice, imamo trčanje, ovaj zid ovdje za neke vežbe, rukavice, džakove kačimo napolju, tako da je super. Kickboks klub Niš godinama unazad jedan je od najuspešnijih u Srbiji. Perjanica kluba svakako je Novak Radulović, koji u vitrinama ima i brojne šampionske pojaseve. Novak kaže da je najbitnije da se vratio pravim treninzima. Nedostaja mi trening, da kažem pravi trening. Vratio sam se brzo, posle dva treninga sam se vratio već u taj, da kažem, režim treninga, kao da nisam pravio pauzu. Verovali, ni jedan trening nismo radili zajedno, ni jedan. Znači, gde god je bio roditelj i sin da vežbali su svi, ja vidim da su vežbali. On me je pitao prvi dan, hoćemo treninga, kažem ne. Tako da sam ga pustio, stvarno, samog trčao je, ono, radio snagu, išao na trčanje, to je sve što radio. Nismo radili ni fokusere, nismo ništa. Trenirao sam koliko toliko na izdržljivosti, radio snagu, kondiciju, vozio biciklu u slobodno vreme dok je bila ova korona. Ali evo, došlo je sada vreme da stavimo rukavice posle dva meseca i da se vratimo na staro. Ovaj dvojac koji za sobom ima izvanredne rezultate već ima u planu i prve borbe i prva takmičenja. Kako kažu, sami će ih organizovati. Mislim da ćemo baš u prvom nedelju imati boks. U stvari, to ću ja organizovati neko ili kolo lige ili prvenstvo Jugoistočne Srbije koje nije bilo. I onda ćemo imati kickboks tamo 6.-7. juna, tako da očekujemo 3-4 takmičenja u junu mjesecu. S tim što ćemo po prvi put imati i možda 2-3 takmičenja u julu mjesecu. Pomerit ćemo malo sezonu. Mislim, sam mogu biti ono, kažem, slobodan.
to će biti za neke pripreme i to ako sve bude kako treba. Tako da smo samo pomerili, da kažem, dva meseca treninga, ućemo u juni i jul mesec takmičarski. Neke najave su za sredinom, krajem juna, otprilike za neke mečeve, ali po Srbiji. U inostranstvu tek će biti u septembru, zdravlje od Boga, ako se ne vrati ovaj drugi stepen korone. Prvi turniri planiraju se za drugu polovinu juna. Do tada predstoji ozbiljan rad kako bi psihofizičko stanje bilo na najvišem nivou. To jesu planovi za takmičare, a u kickboks klubu Niš godinama unazad ozbiljno rade i sa rekreativcima. Ima ih i sada. Mogu da pogledaju trening, tu smo, kažem, kod opštine Medijana, kod teniskih terena. Tu nam je onako, blizu nam je i sale, tako da, eto, da kažem, naš rejon. Svakog dana smo ovde, kao i u sali dok je bilo, sem srede i vikenda. Od 10-11 ujutru, dva termina i popodne od 5 sati. Neka dođu da vežbaju u slobodno vreme da treniraju, da izbace sav bes koji su imali oko ove koronice. Za sada je prava adresa mesto gde se Gabrovačka reka uliva u Nišavu, odmah pored Bedema. Dovoljno je da prošetate ovim krajem i da pogledate, a zašto i da ne probate. Među sportistima koji su dobili zeleno svetlo za povratak treninzima našli su se i roleraši. Njihov sport je pojedinačni i vežbaju na otvorenom, tako da ukoliko poštuju date preporuke o bezbednosti, ne postoji razlog da se posle pauze od skoro dva meseca ne vrate svojim sportskim navikama. Dobili smo i zvaničnu dozvolu od nadležnog saveza da možemo da krenemo sa treninzima na otvorenom uz naravno poštovanje pravila koje nam je savez prosledio, tako da pokušavamo da naravno ispoštujemo ta pravila koliko god je to moguće. A već od naredne nedelje ćemo krenuti sa našim ustavljenim treninzima i terminima, znači odvojit ćemo naravno takmičare od ostalog dela, time bi ispoštovali i samim tim ove norme koje nam je savez nametnuo što se tiče održavanja treninga. Pauza koja je potrajala učinila je svoje. Neki su se snalazili vežbajući kod kuće ili na neprometnim stazama, ali je očigledno da svima, bez obzira na to da li su i koliko uspeli da zadrže kondiciju, prija povratak pravim treninzima. Jedva sam čekala baš da se svi zajedno vozimo. Baš mi se sviđa lepo posle dužeg vremena, tako da se izađe, da se provoza malo. Nije tako, nije ni naporan, ni lak, nego taman da se vratimo u formu. Odvikli smo se svi, pa sad imamo, sad treba još malo da se naviknemo, pa će valjda da bude kao pre. Šta se čini, jesi ispala iz forme? Mislim da jesam, ali imam neke osjećaje da ću brzo te vratim ako budem naporno trenirala. Pokušavala sam kući da improvizujem treninge na rolerima i da bi ostala u kondici. Trudili smo se kući malo da radimo vežbe koliko smo mogli u kućnim uslovima. Ponekad smo izlazili da se se vozimo. Radila sam neke vežbe i vozila sam biciklo i radila sam jedan poligon. Da nije bilo virusa, karantina i raznih zabrana kod nas i u svetu, roleraši bi do sada već imali izgrađenu formu za neka od prvih evropskih takmičenja. Nadamo se opet da ćemo uspeti ove godine, ako ništa drugo, makar ove trke u Srbiji da održimo, da imamo taj neki kontinuitet. Za trke u inostranstvu ne zavisi od nas. Čim se stvore neki normalni uslovi da možemo da odemo negde, pre svega Mađarska, sigurno ćemo to uraditi. Imajući u vidu da je većina važnijih takmičenja otkazano, roleraši će ove sezone moći više da se posvete tehnici i savladavanju upravo onih veština koje su im nedostajale na prethodnim trkama. Imali su velike ambicije za 2020. ali trenutno su srećni što su ponovo na okupu i na točkovima. Sportski savez Niš obaveštava sve zainteresovane da od školske 2020-2021. godine gimnazije 9. maj u Nišu upisuje specijalizovano odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za sport. Predaja sportske dokumentacije za odeljenje učenika sa posebnim sposobnostima za sport predviđena za ponedeljak 8. i utorak 9. jun u prostorijama škole u vremenu od 8 do 16 časova. Za upis u gimnaziju i odeljenje za sportiste kandidat dostavlja potvrdu o ostvarenim sportskim rezultatima koje je kandidat ostvario u 8. razredu osnovne škole, u skladu sa članom 36 pravilnika upisu u odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za sport.
Potvrdu izdaje nadležni nacionalni granski sportski savez koji je registrovan u ministarstvu nadležnom za poslove sporta. Postignuti sportski rezultati vrednuju se tako što se kandidatu za upis u gimnaziju i odeljenje za sportiste dodeljuju sledeći bodovi. Ako nastupa za reprezentaciju Republike Srbije, odnosno ako se nalazi na spisku reprezentativaca, za one sportove koji nemaju reprezentativna takmičenja uzrasta do 14 godina, 10 bodova. Ako je osvojio medalju u sportskom takmičenju na prvenstvu Republike Srbije, pojedinačno ili kao član ekipe, 8 bodova za zlatnu medalju, 7 bodova za srebrnu medalju i 6 bodova za bronzanu medalju. Sve ostale informacije mogu se dobiti na sajtu gimnazije 9. maj www.9maj.edu.rs.